75. godišnji Stanimir Bogdanić u invalidsku penziju otišao je pre 33 godine. Pre 4 meseca dobio je rešenje po kojem mora da vrati 287.000 dinara, jer od 2001. godine nije imao pravo na povećanje minimalne penzije s obzirom da dobija i penziju iz Nemačke. Rešenje dobijemo povećanju. Ja nikada nisam pravio pitanje zašto mi je to povećao. Ja ne znam koja ja prava imam. To su ljudi koji su plaćeni za to da vode računa, a ne ja. I moja krivica nije, smatram da je to lice koje je oštetilo fund, neka mu je samo 50.000 mesečna plata, pa 116 mesta, to je negde oko 6 miliona. Plus moje ovo što nije trebao da mi prati 287.000. Znači, to je lice krivo koje je oštetilo fond, penzioni fond u Beogradu, a ne ja. Stanimir je odmah uložio žalbu, ali mu je umesto odgovora umeđu vremenu stiglo i rešenje o umanjenju penzije sa 11 na 6.400 dinara. U filijali fonda PIO su mu predočili i drugi način da reši ovaj problem. On kaže, ma ti napravi žalbu, kaže, ti si 75 godine, dok je odgovor dođe ti ćeš da otputuješ, ne, neće te nađu. Ja sam se zahvalio na to i zašao sam, nema šta na to više da odgovorim. Vidim da je me poslao. U Aleksinačkoj filijali fonda PIO kažu da je teško utvrditi ko je načinio grešku i da Bogdanić nikako nije mogao da zna da dobija novac koji mu ne pripada. Fond je utvrdio da je primao nešto što mu ne pripada i sad mi to tražimo od njega. Pošto znamo da je greška fonda, mi od njega ne tražimo nikakvu kamatu. Znači, pre svega ne tražimo novac za period pre 1993. godine koja je inflatorna, nego tek od 1994. godine na ovam. U Niškoj službi fonda PIO celu ovu situaciju objasnili su kao nesporazum. Za manje od sat vremena dobili smo odgovor koji je penzioner Bogdanić čekao 4 meseca. Žarko Ćimović, načelnik odeljenja za finansijske i opšte poslove u Nišu, potvrdio nam je da je u pitanju greška radnika fonda PIO, koji je rešenje doneo sa zakašnjenjem. Pa Bogdanić neće morati da vrati razliku u novcu, ali će u buduće primati umanjenu penziju. Za Vesti B92 iz Niša, Jelena Marinković.